Miljana Kulić napravila je scenu na imanju jer obezbeđenje nije htjelo da je doveze čamac kako bi sa bebicom otišla na rajsko ostrvo. Ona je zahtevala od bebice da polomi daske kako bi preskočili ogradu i zajedno pobjegli sa imanja. Izlazimo, neće da mi dovezu čamac, isključit ćemo kamere i kako znamo i umemo, moramo da preskočimo onaj zid. Da li možeš da razbiješ one daske tamo? Pitala je Miljana bebicu. Ne znam, ne sjećam se kakve su daske, rekla je bebica. Požuri, uđi u apartman, došlo je obezbeđenje, neće čamac da mi dovezu, igraju se sa mnom. Ulazi da polomiš daske i idemo kući, vidim ja na koju stranu vetar duva. Znam ja ko radi i što neće čamac da mi dovezu, rekla je Miljana. Njena majka Marija nije mogla da je smiri. Lomi daske da preskočimo. Dosta mi ove bruke i sramote. Što sam zaradila sam. Bebice razvali ove daske da možemo da izađemo. Brzo se penji dok obezbeđenje nije došlo. Ne vraćaj se dok ja ne izađem. Ili čamac da mi dovezu ili odlazim, rekla je Miljana. Nastavak ove drame gledaoci čak ni na streamovima nisu mogli da vide jer produkcija to nije emitovala. Nakon nekog vremena Miljana i bebica su se vratili u Belu kuću kao da se ništa nije desilo.